sad ću da vidim da ću ja nešto. Pa naš vrtić je prvo jedan od najvećih vrtića u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo. I zahvaljujući pre svega veličini dvorišta koje pruža različite mogućnosti, videli ste i po veličini i po sadržajima, mi nekako najviše volimo ovde da boravimo jer se ovde najviše i družimo, povezujemo u različitim igrovnim aktivnostima. Od rezanača, suvog mesa i šargarita. Super, suvog mesa, ja to moram da probam. Ja bih rekla da cijelo dvorište deca obožavaju, vole, maksimalno ga koriste. Od vodenog zida, peščanika, kamenčića, igrala sprava, tobogana, slobodni su, uživaju. Mi stalno sluškujemo njihova interesovanja, želje, šta vole i trudimo se da još više ovaj naš prostor zajednički oplemenimo i da uživamo. Igrate zajedno? Da. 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 Nisi, nisi, nisi! Nisam? Dobro. Srećan ti rođen sa zakašnjenjem od nas! Ćao! U našoj predškolskoj ustanovi su svi vrtići specifični, jel? Ali evo naš karakteriše puno zelenila i odličan timski rad dece i zaposlenih i roditelja, naravno. Dvorište vam je jako lepo. Da li vam je neko pomogao pri renoviranju i izgradnji? Da, hvala vam puno. Na komplimentu, jeste lepo. Pomažu nam stalno roditelji. Naravno, sve se realizuje u saradnji sa decom i sa našom upravom i deca zaista uživaju u ovom dvorištu koje svakodnevno koristimo. I, jer je naš ovaj, plavi čuperak je u stvari u takvom okruženju gde većina dece ima dvorišta, pa shodno tome i akcenat je stavljen na uređenju dvorišta, tako da svi uživamo u njemu.